Dobro jutro, veliki pozdrav šaljem svima. Vi pratite emisiju Tim Snevi jutarnja kafa, moje ime Nora. Jako mi je drago da ćemo ovo jutro popiti našu jutarnju kafu zajedno, da ćemo se družiti i ovaj divan i magičan dan započeti u divnom društvu, u divnom raspoloženju i u divnoj energiji. Verujem da ste mi svi super sjajni, da ste spremni za ovo naše današnje druženje. Kafa, voda, sok, čaj, neka tu budu pri ruci. Opustite se, uživajte i hajmo i danas da kreiramo jedno divno druženje ovako zajedno. Danas imamo jednu divnu damu tu sa nama, divnu damu koja će sami početak tu sa nama. Zaista puno stvari smo prošli zajedno, puno stvari je ostvarila, uspela, svoje želje, svoje ciljeve dodati. Pitaću je danas o tome, to mi onako sad prolazi kroz glavu kako je to uspela i šta je to uradila. I zaista jedna divna dama, vesela dama, anđeoskog glasa, kako volite da kažete, i osmeha. Zaista je sjajna i drago mi je da se družimo sa njom iz mjeseca u mjesec i vjerujem da će danas biti jedno super druženje sa njom. Videli ste najavi ovog jutra, je sa nama Aleksandra. Draga moja, dobro jutro i dobro ti nama ponovo došla. Kako si nam? Jesi spremna za još jedno veselo, sinergijsko, anđeosko druženje sa svima nama? Danas ću tako da te pitam. Zdravo, draga Nora, zdravo svima. Kao i uvek, naravno da sam spremna da se družimo, da pričamo o onim spontanim temama, o na svemu ono, onome što bih htela da me pitaš, a nisi do sada, eto, možeš da iskoristiš priliku. Ali da znaš da mi to prošlo kroz glavu, da ćemo pričati o tom stvarima koje te do sada nismo pitali, a možda sve ljude zanima. Tako da je ovo savršena emisija onda za to. Ono što mi prolazi kroz glavu i stavili smo temu Sjaj ljubavi uz anđele, to je zapravo naslov tvoje knjige koja izlazi sada već treći tiraž i svaka čast na tome. Ono što onako me zanima, Aleksandra, kad si prvi put uzela svoju knjigu u ruke ili kada si tek krenula da je pišeš, da li si ikada mogla da zamisliš ili sanjala o tome da ćeš doći do trećeg tiraža, pa Bože zdravlja možda i do četvrtog, petog, desetog, dvadesetog, nikad si ne zna. Da li si sanjala da ćeš doći do trećeg tiraža za ovako kratko vrijeme? Hvala, draga Nora. Da, iskreno, imati knjigu u svojim rukama je nešto wow. Predivan je osjećaj. U stvari, kad sam krenula da pišem, duže sam je pisala, pa sigurno jedno dve i po godine, možda je bila malo i više. Nisam htela da knjigu ono samo napišem za godinu dana i to je to. Ne, nego sam prosto pustila kad imam nešto da kažem, ja ću napisati. I tako je ona i nastajala. I iskreno, kada sam je predala, da se ona štampa, sređuje, kako to već ide, prosto je bilo ono wow, neverovatno. I kada je stigla, ja sam najavila na YouTube-u da imam iznenađenje. I bukvalno, kada sam tela da izgovorim i knjiga Sjaj ljubavi uz anđele sada tu, napolju je takav bio vatromet. Ja sam, znači, neverovatno nešto, je wow, znači, to je meni znak da je ovo super. Kao što sam ti rekla i pre emisiju, ja nisam neko ko pravi pompu za onim što radim, u smislu, sad sam izdala knjigu i sad na sva zvona. Ne radim to, to sad je možda dobro ili loše, ne znam, ali nekako smatram da će knjiga uvek naći osobu kojoj je potrebna i kojoj je namenjena. Tako da sam iskreno knjige i izbacila iz knjižara, koliko god to delovalo čudno, ali sam smatrala da jednostavno hoću ja da pošaljem toj osobi knjigu. Znači, želim da iz moje ruke ide toj nekoj osobi koja naruči. Jako sam srećna što izlazi ponovo, zato što je to moja prva knjiga. Iako sam iskreirala dnevnik anđela, ali to nije knjiga, to je više kao dnevnik. Oduševljena sam. Iskreno, nije mi bilo lako dok sam razmišljala kao šta da stavim kao naslov. I onda mi je to samo prošlo kroz glavu, pa sam se savjetovala sa mojim ukućanima, šta mislite, kako, ovako, onako. Verovala sam, jednostavno, naučila sam kroz život da ne trebam da slušam ono druge šta će ko reći, da li to može uspeti ili ne može uspeti, jer obično svi oni, ajde reći ću, uspešni ljudi, veliki, kako god, kada su ih negodovali, oni nisu odustali, nego su uspeli. Znaš, tako da srećna sam zato što je knjiga ponovo tu, ali ovo je za mene kao
nova promocija, to ću tako reći, zato što nije bilo dugo. Nekako sam to stavila po strani iz nekog razloga i evo sad sam se ponovo odlučila da aktiviram knjigu, jer mislim da ta knjiga zaista govori mnogo o meni, onome što sam istinski ja. Nisu samo anđeli, nego neka moja razvojna staza od početaka. I ljudi kada su pročitali knjigu, rekli su mi kao da je neka duhovna azbuka i mnogo mi je drago zbog toga, zato što sam je tako i pisala. Od srca sam napisala knjigu, tako da ljudi koji budu uzeli, a nemaju je, ili oni koji su uzeli mogu da potvrde da je to zaista tako. Ja ću odmah potvrditi da to zaista tako. Pošto sam ja, ja imam knjigu iz prvog tiraža i hvala ti puno. Zaista ono što mi se sviđa u knjizi, zaista onako dubinski, istinski pričaš o nekim svojim ličnim stvarima, ličnim iskustvima, ličnim doživljajima, na jedan skroz otvoren način. I hvala ti puno što i to deliš sa svima nama. Zapravo isto tako smatram da i to ljudima isto bitno i važno da čuju da je neka druga osoba to proživjela, videla, da nisu sami u svemu ovome, da postoji podrška, da nisu čudni, često se osjećamo kao čudni sa nekim našim stvarima, a zapravo to ne treba da bude tako. Tako da hvala ti puno na kreiranju još jednom ovakve sjajne knjige i preporuke svima vama. Verujem da će mnogi od vas željni iščekivati taj tiraž da se pojavi. Ono što mi onako prolazi isto tako kroz glavu, na putu dok si pisala knjigu, pa do samog momenta dok si izdala knjigu. Ja sam bila u tom live-u kad si ti najavila da si izdala knjigu, pa je krenuo vatromet, onako bilo kao čega Aleksandra, šta si sad tu uradila, ali zaista jeste bilo tako, to sam i ja videla. Na tom putu sigurno si imala uspone i padove, sigurno si imala svakakve momente. Kako na koji način, ono što me zanima, kako na koji način anđeli na tom putu do uspeha, na tom putu do cilja su te usmeravali ili kako nas usmeravaju, kako nam daju podršku, kako nam daju do znanja da smo na pravom putu. Ok, da, kad si najavila bio taj vatromet, znali smo jasno svi da je to znak, ali kako si na čitom tom putu znala da su anđeli uz tebe ili kako mi to možemo znati? Da, hvala ti što si ovo rekla, da, bio je vatromet, mislim, to je bilo ludnica, kao, okej, o čemu se ovde radi. Da, neverovatan je taj osjećaj kada stvaraš nešto i znaš da si dao deo svoje ljubavi u to nešto. Iskreno, ja jesam neko ko delim svoje priče, imam i ja uspone i padove, nije sve ono kao sjajno je, bajno, nije uvek i to je potpuno prirodno i to svi prolazimo. Ja ne želim da ljudi misle sad je meni život ono prečaroban. Jeste, zato što stvari gledam iz nekog tog mog ugla i onda ih rešavam shodno tom. Nekako sam naučila kroz život, Bog mi da nešto da naučim, spoznam to, ok, naučila sam, idem dalje. Tako da sam tako i kroz ljude i kroz ono što radim spoznavala i sebe, ali isto takođe i te druge ljude, jer hvala Bogu, ali imam taj dar da mogu to da prepoznam. Znači, ko priča, ko radi, ko ono što priča zaista živi, jer to je, po mom mišljenju, zaista bitno. Tako da kad sam kreirala knjigu, nisam htjela samo da bude tema anđeli, zato što to nije bio sam moj početak. Moj početak je bio, ljudi znaju, a oni koji ne znaju, 2010. Ja sam nekako i obećala mojim roditeljima, rekla sam im da ću napisati knjigu. Znači, to je jedna od knjiga, da će Bog da bude i više, zato što mislim da imam šta da kažem. Bez nekog slatkog uvijanja, bez, ne znam, neiskreno, znači potpuno iskreno da pričam neke svoje priče, nešto što sam ja prošla i što mislim da ljudi mogu da prođu, pa da im olakšam tu stazu, kako bi rekli, ali ljudi moraju da prođu svoje iskustvo, pa mora nekad i da ih zaborav. Tako da je to sve okej. Naravno, dok sam pisala knjigu, molila sam anđele da oni budu tu, deo te knjige, jer nije samo napisati knjigu. Bitan je i onaj drugi deo. Znači, to je naslovna stranica, pa je to, ne znam, možda neke slike u knjizi. To je izdavač, to je prelom, to je gomila neke stvari, lektura i sad kao sve to treba uraditi. Malo mi je to bilo kao naći financije isto za to, mislim, to je potpuno prirodno. I onda sam ono kao, ok, anđeli, pomozite mi da se to razreši, jer ja ne znam gde trebam da tražim, šta trebam da tražim i kako. Tako da,
Mislim da će tek nakon ovog trećeg izdanja, jer ja sam u životu prošla step by step, korak po korak, sve u životu. Kao što znaš, i ti i Nora prošle smo dugo vremena zajedno. Nisam neko ko ističe sebe. Nisam od onih ljudi ja i da od svega pravim pompu, stvarno nisam. Više volim onako nekoj tišini da nešto objavim i tako, pa ljudi će pronaći ili neće pronaći. Prosto mislim da sve u životu ima svoj pravi moment i nadam se da će ovo treće izdanje zaista biti doći do svih onih ljudi kojima je to zaista neophodno da zasijaju kao sjaj ljubavi uz anđela. Iskreno, tema o kojoj sam pisala uz pomoć anđela, stvarno sam ih zamolila da mi pomognu da napišem ono što je u mojoj dubini. Znači, ono što su bili moji počeci. Znači, kada sam krenula da radim na sebi, na koji način, mislim, neću sada da obrazlažem šta sam sve, naravno, ljudi će pročitati, ali baš sam pisala šta je meni pomoglo. Jer ljudi na početku se pogube. 1000 sad stvari ima na koje bi možda krenuli, ali nije sve za odma, jer nije sve spremna da sve odma primi. Evo, iskreno, mogu to da kažem, evo, pohvalit ću se po možda ne prvi put u životu, ali možda drugi, treći. Kada je moja knjiga stigla do gospođe Isidore Bjelice, to sam baš objavila pre neki dan, to mi je zaista bila velika čast, zato što volim ženu koja iskreno priča o svom životu, nema dlake na jeziku i ima svoj stav. I to mi se jako sviđa. I kada je ona uzela knjigu, napisala mi baš ono što sam objavila, da je začuđena stepenom moje svesti i onome što sam ja pisala. Jer nije samo što sam ja pisala zahvalnost, o zahvalnosti svi pričaju, o afirmacijama, ali ja sam, mislim, to donela na jedan malo drugačiji način, kroz neki praktični primer, zaista kako ljudi da to primene. I to mi je bila baš potvrda kao wow, na dobroj si stasi. Iako mišljenje drugih ljudi u stvari ne treba mnogo da nas oblikuje, ali opet meni je to baš značilo, zato što volim kada mi to neko koji je napisao mnogo knjiga tako napiše. To je zaista bilo za mene očaravajuće. Tako da, znači, svim ljudima koji bi htjeli da napišu neku svoju priču, nek se odvaže. Da li će ta knjiga izaći odmah ili će izaći kroz neko vreme, to što nije važno. Važno je da iznesete ono što nosite u dubini duše. Ako i nećete da izdajete knjigu, bar vodite dnevnike. Mislim da je to jako čarobno za upoznavanje sebe. Postavljajte sebi pitanja. Nekako knjige su naši najbolji prijatelji. Ja jako puno knjiga imam. Neke knjige kupim pa ih ne pročitam odmah jer nije vreme. Ali znam da trebaju da budu tu. I evo, iskreno, mislim da sam to i pričala davno. Uopšte kada sam krenula da radim na sebi, uzela sam knjigu Meta tajna. Znači, ne tajna, nego meta tajna. Je uvek nešto drugačije. Znači, svi su čitali tajnu, ja sam čitala meta tajnu. I to je knjiga koja mi se dopala na prvi pogled, znači pre 2010. kad je sve bilo u redu u mom životu. I nakon 2010. sam uzela, u stvari 2009. je to bilo, krenula sam da je čitam, ništa razumela nisam. Kao na kinesku. Jer šta sam ja ovo kupila, ali i dalje me je vuklo. I nakon 2010. ne sjećam se tačno koja je godina, dalje je bila 2011. 12. uzela sam da čitam. Sve mi je bilo jasno. Znači, sve ima svoj razlog, pratite, znači kad vas Bog skloni od nečega ili nekoga, skloni vas je sa razlog. Tako da nemojte mnogo da patite u životu, jer nemate puno od toga. Pustite da jednostavno sa lakoćom se neke stvari dešavaju. Što više vršimo pritisak, veći otpor. Tako da otvorite dušu, kažite jasno šta imate da iznesete. Koliko je važno da to što radimo, radimo sa ljubavlju? Kako, na koji način to utiče na rezultate, na ciljeve, na ishod, da ostvarimo ono što želimo? Da, fenomenalno. Za mene je ljubav pokreće sve i svet, tako da jako je važno da unesemo ljubav, jer to ljudi osete. Opet da se vratim na ono, mislim da smo to i pričale, zato što smo vrlo slične,
iz nekog mog ugla gledanja i ti si vrlo skromna, nečujna, a duboka, što bi rekli. I znači tvoja poruka je duboka, samo ljudi to trebaju da prepoznaju, a pošto stepen svesti, koliko god ljudi radili na sebi i pričali o duhovnosti, nije takva, zato što ti rad na sebi moraš da pokažeš kroz svoja dela, a ne kroz svoje reči. I upravo ta naša skromnost dolazi do izražaja na neki naš način. Definitivno ljubav je jako bitna u sve što. Znači, bukvalno sve što radimo moramo da utkamo ljubav, moramo, ne moramo, ali je poželjno zato što se tu oseti. Znači, oseti se da si utkao ljubav, oseti se da si radio od srca, da nisi otaljao. Ja gledam kroz radionice, evo imala sam u subotu online radionicu, jer baš radim u malim grupama jer mogu tada da se najviše posvetim ljudima. Ta radionica je, mislim, bila najemotivnija do sada, znači koju sam za sada uradila. Ja sam bukvalno iznala svoje emocije na tacni, kako bi rekla, tim ljudima, bez ikakvog nekog razmišljanja, jo Bože, da li će ljudi pomisliti ovo ili ono. Ne, iznala sam ono kako ja osjećam i neke moje trenutke, zato što kada radiš s ljubavlju, onda si i ranjiv, pod navodnicima. Znači, ne znači da treba da se opašemo zidovima i to je to, ono, kao nigde nikog ne primamo. Pustite ljude u život, možete da naučite mnogo toga, ali isto tako znajte da se povučete kad naravno treba. Tako da u svemu što radite, nebitno je da li radite u kancelariji, da li radite u prodavnici, da li radite ovako kao mi, znači prosto unesite u sve to ljubav, ljubaznost, prevashodno i poštovanje. Znači, kad uđete u kancelariju, nasmejte se kolegama, jer ljudi žive neke živote koji su onako prosto otaljavanje. Prolazi im život u ljutnji, u zameranju, a to nije dobro. Znači, nije dobro po tu osobu prevashodno. Tako da unesite ljubav u sve što možete. Možda se ne vezuje za tvoju knjigu, ali kako, na koji način te emocije koje skupljamo, i ljutnju i nezadovoljstva, kako, na koji način to možemo transformisati, kako, na koji način možemo sebi dopustiti da se oslobodimo toga, ne da potiskujemo i na silu ćemo sad osjetiti ljubav i na silu ću koleginici se nasmijati ovog jutra, a najradije bi je zahnula, moram to tako da kažem. Kako, na koji način to transformisati, zaista to tako dubinski osjetiti, a ne potiskivati i posle sebi praviti. Da, emocije. Emocije su naš vodič i osjećaj je naš vodič i osjećanja i osjećaj nisu isto, ali osjećanja su nešto čarobno, zaista baš čarobno, samo trebamo da znamo kako, na koji način da isprovedemo u delo, da ne trebamo da potiskujemo emocije jer to nam stvara samo telesni izazov i energetski izazov takođe. Evo, skoro sam rekla jednoj dami, imala je smrtni slučaj, rekla sam plači, slobodno plači, nemoj da potiskuješ u sebi kao ja, pa neću plakati, neću da tugujem, tugujte. Kad osjetite da vam je zaista teško, isplačite se, jer tako se čistimo, kako se čistimo s polja vodom, tako se i naša duša pere suza. Zato što svako od nas ima neki zadatak, došli smo na planetu Zemlju nešto da uradimo, pa možda baš i nismo uradili, pa duša jednostavno je vapi da se oslobodi onoga što nije njeno. Znači, prosto, najbolji način je kroz pisanje, isto pisanje je zaista čarobno, da se oslobodimo toga što nosimo u sebi, a možda ne možemo da kažemo nekom jer neće nas možda razumeti, kroz tugu, znači plakanje, ne potiskivanje iznutra, kao, ma neću da tugujem, Bože, pa ta osoba nije vredna, ili neko, ili nešto, ne, slobodno ispoljite emocije, kada to osjećate da vam je prosto teško. Evo, na primjer, ja, kad mi otac umro, sam stvarno imala faze emotivne, raznorazne. Baš mi je onako bilo duboko teško. Znači, ko je to prošao zna, ko nije, ja se nadam da nikada neće proći tako, ali baš sam imala oscilacije gde sam ono sama sa sobom borila, jer nisam imala nekog da me pogura, mislim, nisam imala, nije da nisam, ali prosto nije isto. Ja sad gledam ljudima kad im je onako duboko
teško da ih poguram, zato što to jako puno znači. Znam šta ja nisam imala, šta mi je trebalo. Znači, prosto, bitno je da razumemo jedni i druge kada smo tužni, neraspoloženi. Evo, ja sad prolazim isto kroz emotivnu fazu. Znači, prosto, i ja gledam, kad mi je teško, odradit ću nešto na sebi, ne znam, isplakaću se, prosto mora da izađe iz vas. Što više potiskujete, sve vam je gore. Znači, emocije moramo da proživimo. Ljutnja je, kako bi rekli, očekivanje u stvari. Znači, mi se ljutimo zato što smo nešto očekivali. Očekivanje je jedna potpuno lažna projekcija. Mi nešto očekujemo jer smo mi tako smislili da to treba. A nemojte kroz očekivanja, bolje recite toj osobi. Ja sam mislila tako, mislila sam ovako. Nema potrebe za ljutnjom. Znači, prosto budite otvoreni. Ljudi će se naljutiti ili neće se naljutiti, ali kažite im šta osjećate. Naravno, sa dozom asertivnosti, sa, znači, prihvatanjem da neko ima drugo mišljenje. Znači, neću sada da kažem iskreno pa da neko povredi. Nije to poenta da reći iskreno, nego prosto da budemo asertivni, da razumemo jedni i drugi. Ne moramo da prihvatimo mišljenje, znači, možda se ne slažemo sa tim, ali bitno je da dozvolimo svakom da ima svoj stav, neko svoje mišljenje, ali da i to razumem. Tako da, mislim, ti radiš isto kao i ja i će prolaziš verovatno sa ljudima kroz te neke faze gde su oni emotivni i prosto verujem da ih i ti savjetuješ negde da ispolje to, da isplaču na neki svoj način da to izbace iz sebe. Jer iskreno, skoro sam pročitala, onako baš je zanimljiv tekst, ajde reći ću dve rečenice, ali je bilo baš onako efektno. Nemojte da dozvolite ljudima da njihovo okrivljivanje, osuđivanje, zameranje, ljutnja naravno pređe na vas. Niste kanta za smeće da skupljate. I znači, vodite računa kada ljudi osuđuju, kada ljudi okrivljuju, kad su stalno ljuti, kad im niko ne odgovara, a govore vam da rade na sebi, da su u skladu sa duhovnošću i tako, pitajte se da li je to tako. Znači, nije sve kako izgleda u životu, ali to ljudi ne shvate pa ne mogu da promene. Shvati i promeni. Ako ti smeta, ako ti ne smeta, živi onda tako. Da, biti svestan toga da u svakom momentu imamo izbor, u svakom momentu možemo da pogledamo drugu perspektivu, doneti drugačiju odluku. Isto tako si pomenula da ti sad isto prolaziš jednu emotivnu fazu. Kako na koji način, recimo, ja uvijek kažem igramo se s anđelima, ali nekako meni je to igra sa njima i ne mogu to drugačije da kažem, nećeš me zameriti. Kako na koji način, recimo, sada koristiš u ovom periodu svog života anđeli da pomognemo možda ljudima koji su tako prolaze neku težu emotivnu situaciju? Kako ih zoveš? Šta im tražiš? Kako ti oni možda pomažu, usmeravaju? Kako na koji način mi možemo da ih iskoristimo ako se nađemo, iskoristimo? Igramo se sa njima kada smo u teškim momentima. Da, definitivno ja ih molim za pomoć. Meni su oni svakodnevni deo života, ali bukvalno svakodnevni. I ono, potpuno mi je normalno da u toku dana ono, zamolim anđele, ne znam, da mi olakšaju nešto, da se osjećam lakše, znači da imam više lakoće, da budem, kako bi rekli, oslobođenija nekih stvari. Ali, znači, možemo kroz molitve. Meni je molitva nešto što je stvarno moćan alat, ajde, tako ću reći, instrument, kako god. Znači, da molimo, da pomognem, znači, i sebi, ali i drugim ljudima oko sebe. Ja stvarno nekako gledam da ne budem pod navodnicima sebična, pa sad kad ono samo za sebe, nego kada vidim da je nekom teško ili prosto ne može, eto, prosto se pomolim, zamolim anđele da i njemu pomognu da i njemu bude lakše. Naravno, možete moliti svog anđela čuvara za pomoć, za podršku, kada vam je teško. Možda vi nećete videti njega, ali ćete osjetiti da se nešto menja. Možda ne tog istog dana, ali već sledećeg će biti bolje. Znači, prosto, kao što pričam uvek, anđeli ne poznaju vreme. Njima je ono sada i sutra isto, ali na vama je da budete strpljivi, da verujete da će nešto se razrešiti, da će biti lakše. Jednostavno, ovo je vreme čišćenja. Verujem, Nora, da si ti primetila da
da je zaista jedno veliko čišćenje, spremanje univerzuma, ovaj, dubinsko, gde se spremamo za neke nove momente, za neke nove godine, znači za mnogo višu svijest nego do sada, i ono, najjači opstaju, kako bi se reklo. Znači, prosto, kad vidiš da nešto ne radi, ne funkcioniše, aha, onda moram da promenim. Znači, nešto nisam dobro uradila, nešto nisam dobro primenila, menjaš. Tako da, u tome možete pozvati i arhanđele za pomoć. Pričali smo o arhanđelima i anđelima toliko puta, ali volim da spomene. Znači, možete zamoliti arhanđele da vam zaista pomognu da se nešto razreši, da se osetite bolje, da se oslobodite tog emotivnog otrova, ajde tako ću reći, da se oslobodimo tih nekih toksičnih odnosa, emocija. Ti sve može, samo prosto čovjek mora da to primenjuje, da bude u tome uporan, da razvija duhovne prakse. Mnogo toga znamo u teoriji, a praksa ne valja. Znači, prosto ono što znaš, primeni. Hvala, draga, puno. Ono što ću sad sve vas isto tako zamoliti jeste da svi vi koji ste možda čitali već Aleksandrinu knjigu, napišite ovaj utiske o njoj, da vidimo zašto vam se svidalo, kakve utiske nosite, da li je bila neka rečenica koja je bila baš upečatljiva, da li vas je nešto tu probudilo, prodrmalo. A Aleksandra, tebe ću pitati, kome preporučuješ knjigu? Ko bi trebao da pročita Sjaj ljubavi uz anđele? Iskreno, ovu knjigu mogu da pročitaju apsolutno svi, jer meni je uvek bilo važno da kada uzmem neku knjigu da je razumem. Znači, kada čitam, a ne da moram da se vraćam na prethodnu stranu koju očekaj da vidim da razumem prvo ovo, pa da bi prešla na sledeću. Znači, stvarno sam gledala da napišem da je ljudi razumeju, da bude vrlo jasna i konkretna. Bez, ja nisam opširna u tom smislu da sad ja pričam o jednoj temi 100 sati, ne, prosto, ono, kao anđelska poruka, dam ti fokus, dam ti ono što ti treba i idemo dalje. Znači, prosto, eto, tako funkcioniše. Mogu svi da pročitaju, znači, mogu čak i deca, zato što nima tema koje bi njima mogle biti zanimljive. Pa ne znam, mogu i stariji ljudi. Imala sam damu jednu koja je imala, pa boga mi, oko 70-80 godina. Baš mi je bilo drago, napisala je predivan komentar da je onako baš oduševljena knjigom. Zato što knjiga je onako razdragana u smislu i naslovne stranice i onoga unutra što pišem, ali duboko je. Znaš, pročitala si, jer smatram da svaka knjiga ima neku svoju poruku. E, to je moja neka, moj neki lični, lična smjernica za sve ljude. Nekoga će dotaći cijela knjiga, nekoga će delić, ali bitno je da vas dotakne, da nešto, nešto ostane što ste pročitali, što ste osjetili, jer svaka knjiga nosi emociju onoga koji je pisao. Tako da, normalno je kad otvorite knjigu da ćete osjetiti neku emociju vezano za nešto. Hvala, draga, puno. Čekam i vaše komentare, jako sam radoznala ja da vidim, a iskreno verujem da si i ti, pa ćemo čitati komentare i gledalaca. Draga, da li ima nešto što te ja nisam pitala, a smatraš da je bitno i važno da kažem ovo jutro našim gledalcima? Iskreno, hvala ti na ovom divnom jutru. Eto, prosto spontano smo dale temu ovaj, ovoj emisiji i jako mi je drago zbog toga. Da, preporučila bi prosto svima da pročitaju knjigu Sjaj ljubavi uz anđele i sve one knjige koje ih zaista istinski privuku. Knjiga uskoro izlazi, pa ćete moći da vidite kada će to biti i kada će moći da se poruči. I baš sam onako srećna. Opet da kažem, ono što bi još htjela da kažem gledaocima, da se prevashodno zahvalim što su uvek tu, što prate tvoj rad, što prate ono što nas dve snimamo, što nas dve podelimo u ovoj emisiji, i veliko mi je zadovoljstvo zbog toga, jer sam upoznala divne ljude baš preko tvoje emisije. I ono, hvala beskreno na tome. Ono što bih htjela još, da ljudi nikada ne zaborave da rade na sebi, da ne izgube u životu sebe, da zaista sve što rade, rade istinski i s ljubavlju,
da ako su u životu pod navodnicima i pogrešili, mislim greška je vrlo relativan pojam, da li je iskustvo ili greška ili lekcija, ok, desilo se, pogrešio sam, idem dalje. Znači tu sam nešto naučio i svačeg nečeg nešto naučimo. Tako da nemojte mnogo sebe da osuđujete, nemojte mnogo da očekujete, to vam je moj savjet, nemojte da se ljutite, gledajte da život proživite najbolje što umete. Da li će to biti u 23 kvadrata ili će biti u 123 kvadrata, to uopšte nije važno, i da li ćete ići na reku da se kupate ili na more, ili ćete ići na planinu, ili ćete šetati po nekom gradskom parku, uopšte nije bitno, bitno je da se vi iznutra osjećate dobro, a vama će to biti kao da ste otišli na neko najlepše mesto. Tako da napravite svoj neki čarobni svet vašeg života, čarobni svet anđela, i u tome najbolje što možete uživajte. I to je u suštini ono što je najbitnije. Naravno, o ovim životnim stvarima možemo da pričamo uvek. I uvek ima nešto novo i svaka tema nosi neku novu priču. I uvek se radujem da se vidim ovako i sa Norom i sa svima vama, da napišete neka vaša iskustva, da podelite to zašto nas pratite, meni to sve jako puno znači i sve rado čitam. I znači gledam prosto na te neke predloge da možda nešto promenim, da nešto unapredim ili nešto još više ojačam. Divno, draga, hvala ti puno, puno što si ovog jutra bila tu sa nama. Ono što nas još zanima, šta se dešava kod tebe u narednom periodu? Ti si uvek izuzetno aktivna, svašta tobe se dešava, imate svuda. Gde si u narednom periodu, gde to sve možemo ispratiti? Da, znači pred kraj novembra, samo moment da vidim koji je to datum. Znači vikend 23. i 24. Hvala Nora. Ovo, ne mogu sve datume da popamtim. Je Podgorica. Onda mislim da je to 7. 8. decembar. Pomozi mi, nemam kalendar ovde. Kraljica Božavo, te, ovo je Aleksandra, zato kažem imate uvek svuda. 6. 7. 8. je prvi vikend u decembru. E, tako, tu sam u Zagrebu, gde će biti jedna potpuno novogodišnja radionica, gde ćemo da kreiramo 2020 uz anđele, baš će onako biti interaktivna radionica, eto u Zagrebu. Naravno, online radionice su sad aktualne u novembru, radit ćemo temu anđeli iz obilja i energija novca, zato što ljudi shvataju na jedan pogrešan način novac, pa bi volela tu uz anđele da promenimo. U decembru će biti mesec ono želja, mesec jasnih namera za jednu bolju 2020. godinu. Naravno, održavam ove energiju mladog meseca, isto je radionica, to je onako baš jedna posebna radionica. I sad 11.11. imam isto družionicu Tvoja anđelska poruka, jer 11.11. je poseban datum. Ne, zaista je to broj anđela i smatrala sam da na taj dan bi bilo dobro da ljudima prenesem anđelske poruke. I ono što bi još htjela da najavim, Nora, što dugo vremena odlažem i što sam počinjala, pa sam stajala, pa vamo, pa tamo, kreće emisija koja će biti najverovatnije za sada dva puta mesečno, vidjet ću još od odziva ljudi i da li će im to biti zanimljivo i teme. Emisija je sa Anđelima Jaki, bit će na YouTube kanalu. Još ću se, smislila sam već temu za sledeću nedelju, najavit ću od mene na stranici, tako da će mi biti prosto zadovoljstvo, pa možeš mi biti nekad i gost, ako budeš to htela, da te ja malo ugostim kod mene na YouTube kanalu, malo da pričamo, da ja tebe pitam, svašta nešto zanimljivo, da, malo da se zamenimo. Šalim se, naravno, naše emisije su uvek spontane, ja se ovdje ošte ne osjećam onako kao gost, osjećam se kao da sam domaća. I jesi, draga, pošto se 7 godina družimo, ovo je 7 godina i zaista i tako te mi doživljamo. Tako da hvala ti puno, puno na tome što si uvek tu sa nama i što zajedno činimo ovakvu divnu sinergiju sa svim našim gledalcima. Hvala ti puno što se ovog jutra bila tu sa nama. I još jedno pitanje, to ne mogu da te ne pitam. Što je to što anđeli poručuju za nas u narednom periodu? Ali kakvu poruku oni imaju ovog jutra za nas?
Hvala ti. Evo još jednom da se zahvalim svima vama što ste gledali, što ćete gledati. Hvala svima onima što lajkuju i svima onima što dislajkuju. To je sve potpuno okej, okay, to sve prihvatamo. No ono što bih htjela da kažem, odnosno Anđeli i ja, je upravo ono što sam spomenula i malo pre. Širite ljubav. Nemojte da živite u svom svetu bez drugih ljudi, jer mi smo društvena bića. Znači, družite se, nemojte da se očaravate drugima, jer i vi ste posebni, jer ćete se razočarati, nemojte to da radite. Prosto gledajte, ako vam je neko blizak srcu, negujte to, neka to raste, jer ono što na čemu ti je pažnja, to i raste. I eto, prosto sad su Anđeli tu da nam pomognu, da nekako da se izborimo sa ovim fazama čišćenja koje svi prolazimo, jer nivoi svesti se menjaju i normalno što više ste u nečemu, svest se menja. Tako da budite potpuno otvoreni da primate. Dolazit će vam i ovakve i onakve stvari, sve su to neka iskustva, učenja, i širite ljubav, širite lepu energiju i pomozite kada možete. Nemojte da pomognete, znate ono kao, mislim, to je naša mudrost, da date mleko i posle prospete. Nemojte to da radite, zato što to nije onda ok, niste pomogli. Znači, pomozite zato što osjećate s ljubavlju, a neko će to ceniti na neki svoj način. Znate, iskreno, ljudi misle da je samo pomoć materija. A možda neko ne može na taj materijalan način da ti pomogne, u smislu da li je to novac ili šta god već materijalno. Možda neko može da ti pomogne rečima, možda neko može da ti pomogne zagrljajem, nečim drugim što nije materija. Tako da nije sve pomoć ta fizička u tom smislu novca, nego je nekad i lepa reč. Što si tu za tog nekog u tom momentu. Tako da vodite računa na koji način razmišljate, kako funkcionišete, dajte emociju ovom svetu, vratit ćemo. Hvala puno i na ovoj poruci što se ovaj jutro bila tu sa nama, puno uspeha sa novim tiražom, da se i to rasproda kao ova prethodna dva. Hvala svima vama što ste nas pratili, iskreno verujem da ste uživali, da ste čuli nešto što će vas motivisati i inspirisati, a nešto što možete već da uradite danas, možda ste dobili neku ideju, poradite to bez odlaganja. Uživajte ovom divnom i magičnom danu, ja vas čekam već u utorak na narednoj jutarnjoj kafi, sve linkove najeve naći će i dalje na dobro poznatim mestima, Facebook stranica Team Sinergija, Jutarnja kafa. Isto tako objavljam tu na YouTube kanalu, zapratite nas i ovde. I još jedna molba, ako smatrate da bi ovaj današnji razgovor, ova Jutarnja kafa služila nekom od vaših prijatelja, slobodno prosledite, podelite na svojim društvenim mrežama, bit ćemo vam veoma zahvalni na tome. Ajmo zajedno da širimo ovu sinergiju i dalje. Uživajte u divnom i magičnom danu i vidimo se u utorak na jutarnjoj kafi. Veliki pozdrav šaljemo svima.